Nakon što su se prošle subote Novopazovčani i Golubinčani rešili kabastog otpada, sutra 12. maja ova vrsta otpada biće odnošena u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Meštani su dužni da ovaj otpad iznesu ispred svojih kuća pre 7 časova, a radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća u Staroj Pazovi će tokom dana isti odneti. Prošle subote smo imali nekde oko 40 ura, znači 9 vozila izašlo, 6 smećara i 3 kipa kamiona. Građani su izneli u velikim količinama smeća, znači bilo je baš i ja kažem tu je akcija koja je uspela, znači ako su izneli svi to smeće nije da ne završi u divljim deponijama, u kanalima, znači to smeće je deponovano na deponiju u Staroj Pazovi u posebnim kasetama gde se prekriva zemljom radi da se ne bi zapalilo i izazvalo požaru. Akcija se nastavlja i sledeće subote 19. maja kada će se kabasti otpad odnositi iz Podunavlja. Ovo je jedna od dve redovne akcije koje se sprovode s proleća i s jeseni.